ni većeg praznika, ni veće radosti, ni veće sreće, ni većeg uskićenja, a moram reći bome ni boljih gostiju od ovih današnjih mojih ovoga svečanog momenta. Dragi gledaoci, Hristos Voskrese. Draga deco, Hristos Voskrese. Vaistinu Voskrese. Hvala vam na ovoj velikoj časti koju ste nam priredili ovde da zajednički propratimo sa vašim prisustvom u ovu emisiju. I zaista kažem da nema lepših gostiju nego što je to evo, danas, današnjeg praznika Vaskrsenja Gospodnjega, gde ste nam predstavnici osnovne škole Majke Jugović i Zemuna sa svojom veroučiteljicom Slavicom danas evo u gosti ove emisije. Dobro vam došli. Pa ajde ovako, ja sam čuo da vi znate mnogo da pričate. Znači, nije ovo sam emisija razgovora ugodnog. Ovo je emisija i pesme, ovo će biti emisija i molitve. Pa da krenemo onda sa troparom Vaskršenja Hristovoga. Možemo li? Se prekrstimo. Prekrstimo. Hvala vam lepo. Pa ovo su anđelski glasovi bili. Sestra Slavice, kao njihov veroučitelj, dobro došli. Hvala vam još jednom na vašem dolasku i vremenu. Mi ćemo malo da proverimo znanje vas ovde. Ne samo da svetkujemo što je svakako i red, ali recimo pre početka čak i posta, ovo koje prethodi našem Vaskrsu današnjem, imaju neke pripremne nedelje. Hoće nam neko reći nekoliko reći koje su to nedelje? Ana, ajde izvoli. To su mesopusna, siropusna, o mitru i fariseju i o bludnom sinu. A koja je prva pripremna nedelja? O mitru i fariseju. Hoćeš mi kažeš nešto? Tu se radi od mitar je bio carinik koji se kajao za svoje grehe i molio se Bogu da ga pomiluje i nije smeo da podigne glavu kad je bio u hramu ni ka nebesima. A farise je, on se zahvaljivao Bogu zato što nije kao ovi ostali koji samo sebe nagrađuju, koji su loši, koji čine loše stvari. I čemu nas uči ta priča? Ta priča nas uči da ne treba da budemo, da se ne hvalimo, da ne hvalimo svoje dela, da se molimo Bogu da nas pomiluje za sve svoje grehe, zato što oni koji se pomole za sebe, oni će se ispasiti. Odlično. A druga nedelja o bludnom sinu, priča o bludnom sinu. Tu u priči se pominje otac koji ima dvoje sinova. Mlađi sin je tražio svoje nasledstvo i on je dobio svoje nasledstvo i nedugo posle zatim je otišao i potrošio je sve što je imao. Kasnije je preživljavao tako što je radio u štali jednoj sa svinjama jer je došla u glad u zemlju. Ali je odlučio ipak da se vrati ocu i da traži pomilovanje i da vidi da li će mu otac oprostiti. I šta je pouka te priče? Bog može da nam oprosti naše grehe, ali mi treba da želimo da nam da budu oprošćeni, da jednostavno... Tražimo pokajanje. Da, da tražimo svi, pokajanje. I mi smo nekom momentu svi ludi sinovi u ovom vremenu i svijetu. Da, naravno. Hvala, sjajno. I druga nedelja pred post. Da, mesopusna. To bi nam neko rekao nešto o nedelji mesopusna. Evo, Ana će da kaže. Mesopusna nedelja, tada prekidamo da jedemo svo meso osim ribe. Ali to je za mesopusnu. Siropusnu tada ne jedemo, ali tako, meso, a kada je mesopusna? Kada je mesopusna, te nedelje su i zadušnice. I tada se molimo za one upokojene koji ipak nisu mogli da, koji nisu imali pogreb. Ko da se pomoli, ali tako, za njih i koji nisu, ali tako, bili sahranjeni. Kao što dolikuje. Tako je, dobro. I onda ide siroposna nedelja. Imam neko siroposna da nam kaže neko od vas. Evo, Pavle. Ajde, pa. Siropusna nedelja ili nedelja praštanja je u narodu poznata kao i sirna nedelja, zato što se te nedelje jedu samo sir, mleko i jaja.
te nedelje se ne jede meso zato što je zato što tada počinje već priprema za strogi post, a zove se i nedelja praštanja zato što se tada molimo Bogu da nam oprosti grehe i također se molimo za druge da nam oproste kao i da mi oprostimo njima. Odlično. A onda posle toga počinje, jel tako, časni post koji traje 40 dana po ugledu na našeg Gospoda Isusa Hrista. I nakon toga imamo i strasnu sednicu. Ali pre nego što mi počnemo da postimo, može neko da nam kaže nešto o samom postu, nešto? Pa za vreme posta ne jedemo mlečne proizvode kao što su mleko i tako. I ne jedemo od životinske, ne jedemo životinskog porekla. Namirnice. Hrana. Dobro, dobro. E, i sada počinje časni post koji traje 6 nedelja i mi imamo, naravno, svaka nedelja ima svoj naziv, svoje ime. I prva nedelja časnog posta, koja je nedelja? Prva nedelja se naziva i nedelja pravoslavlja ili čista nedelja, jer i ovaj jedan datum je ovaj vezan za tu nedelju, 843. godina, kada je završena borba protiv kada je okončena borba protiv ikona, znači ikonoborci su nestali i to je za vreme vizantijske carice Teodore i patrijarha Metodija. Odlično. A mi imamo jednu pesmu, tako, koju pevamo kada je nedelja pravoslavlja, Vera naša. Hoćemo da otpevamo? Hoćemo. Vera naša, možete me primiti u vaš hor kad ja naučim da pevam kao i vi. Ako možete, možete tako može. Ako hoćete, da. Odlično. A kako se ti zoveš? Nisam pitao. Petra. Petra, divno, Petra, bravo, hvala lijepa. Ide druga nedelja časnog posta koja se zove kako? Pačista ili nedelja Grigorija Palame. Odlično. Pa zove se pačista zato što ide odmah posle čiste nedelje, a ili Grigorija Palame. Grigorija Palame je bio i solunski arhijepiskop i bio je vođa jednog pokreta. Jeste, koji se zove Isihazam, je li tako, gde mi zapravo smo poučeni molitvenom tihovanju, je li tako? A vi znate same reči molitve, ali kroz pesmu. Mi tu inače pevamo u 4 glasa, ali sada ćemo samo u jednom glasu. Jel može? Ajde. Ide treća nedelja časnog posta koja se zove kako? Krstopoklon. Evo mikrofon za... Ovo je inače bila Aleksandra, a evo sad će Pavle. Treća nedelja posta ili krstopoklona nedelja je nedelja kada se u crkvi iznosi krst na sredinu i ljudi se mole Bogu za oproštenje. Jeste. I mi isto znamo jednu pesmu koju uvek pevamo kada je krstovdan ili je li tako krstopoklona nedelja. Koja je to pesma? Kako ide pesma? Spasi Bože ljude svoje, spasi Gospodi, krstom tvojim ti nas sveti, krstom nas vodi.
Dobro, dolazi četvrta nedelja časnog posta koja se zove kako? Sredoposna ili Svetog Jovana Lestvičnika. Dobro. Sveti Jovan Lestvičnik je bio monah, a kasnije i iguman manastira i on je napisao priču sa 30 lestvica i svaka od tih lestvica predstavlja jednu od godina u čovekovom životu koja je u to vreme bila potrebna da bi čovek duhovno stasao. Jeste, da bi postao punoletan i da bi mogao da podučava druge, je li tako? Opa, vi ste sjajni, vi znate mnogo bolje nego što sam ja znao u vaše vreme. O, sjajno. Onda ide peta nedelja časnog posta. Ajde, Aleksandra. Peta nedelja časnog posta je posvećena Mariji Egipćanki. Ona je rođena oko 344. godine negde u Egiptu, po čemu je dobila naziv Egipćanka, i već sa 12 godina ona je pobegla od roditelja za Aleksandriju. I, na primjer, jednom na neki hrišćanski praznik ona je htjela da ode u Jerusalim. A živjela je grešnim životom, ali tako? Da. I želela je da ode u crkvu i kada su svi ljudi pokušali da uđu, htjela je i ona, neka sila je nije dozvoljavala da uđe i bezuspešno pokušavala i nije jednostavno uspjela. I u dvorištu crkve videla ikonu Presvete Bogorodice i njoj se molila i kajala se i govorila je da će postati asketa, to jest da će napustiti ovaj svet. I još jednom je htjela da proba da uđe u crkvu i ušla je. Ušla je tako. Ikakvoj... I šta je ona posle toga uradila? Je li ostala da živi u svetu ili? Nije. Nakon toga kada je opet kada je izašla iz crkve, kada je želela opet da celiva ikonu Presvete Bogorodice, čula je glas: ako pređeš Jordan, tamo ćeš naći pravi mir. I onda je otišla u crkvu Svetog Jovana i tamo se pričistila. Dobro, ali ona je živjela u pustinji, je li tako, 47 godina i jedan starac je došao, nije Josif, nego Zosim, je li tako? I ona se godinu dana, on došao je otprilike godinu dana pre njene smrti i godinu dana pre njene smrti. I pričestio, je li tako? Da. I jednom ga je zamolila da dođe na sljedeći veliki četvrtak da je opet pričesti. I kad je on opet došao, zatekao je kako prelazi reku u Jordan kao po suvom. Jeste, i to nam je isto i znak da je pričešće jako važno, ali tako, u našem životu. I da nije samo dovoljno da budemo u veri, podvigu, nego da je, ali tako, važan i taj neki crkveni deo života. Odlično. A šesta nedelja posta, koja se zove kako? Ko će da nam kaže? Lazareva. Nije Lazareva subota, nego cvet. I ona je posvećena velikom prazniku koji se zove Cveti. Ali pre nego što dođu Cveti, dolazi Lazareva subota i hoćeš ti, Marija, nešto da vam kažeš? Da. Lazar je bio brat od Marije i Marte i također veliki prijatelj Isusa Hrista. Lazar se jako razbalao i Marta i Marija su poslale nekog da javi da je njen brat mnogo bolestan, da Isus dođe da ga isceli. Ali Isus je ostao još dva dana i tek je onda krenuo. Kad su stigli, Lazar je već bio 4 dana mrtav. Čim ga je Marta ugledala, došla i rekla: Isuse, da si ti bio ovdje, naš brat ne bi umro. On je rekao: ako budeš verovala u mene, tvoj brat će vaskrsnuti. Onda je ona potajno pozvala Martu i rekla da je došao njihov učitelj. Onda je Marija potrčala. Narod koji je tešio pošao je za njom jer su mislili da je otišao na grob da plaću za svojim bratom. I ona je otišla pred Isusa i rekla: Isuse, da si ti bio ovdje, naš brat ne bi umro. I kad je Isus vidio da su njegove sestre toliko tužne, i sam je on zaplakao. Neki ljudi su pričali da je on mnogo voleo Lazara, čim je počeo da plače, a neki su mislili pa što ga onda nije spasio. I on je rekao: odvedite me na grob, i zapovedio da se skloni kamen sa njegovog groba. On je onda ušao i pomolio se svom ocu i rekao je: znam, tat,
Znam, oče, da me ti uvek slušaš, ali kažem radi ovog naroda da poveruju da si ti, da sam ja tvoj sin. I rekao je, Lazare, iziđi napolje. I Lazar je izašao, posle rekao da ga odmataju, pošto je bio u platnu za mrtve. Neki ljudi su stvarno poverovali u Boga i da je on Isusov, da je on Boži sin, a neki su otišli i javili su drugima. Da. Sjajno, ti si tako to sve lepo ispričala da smo već imali predstavu, ono, baš kao što čitamo. Jeste. I onda, pošto je to bila tako izuzetna vest, tako, koja se proširila jako brzo do Jerusalima, Hristos je tako opet krenuo ka Jerusalimu i dolazimo do praznika cveti, je tako, koji je posvećen čemu? Posvećen je Hristos. Hristov svečanom ulazku, tako, u Jerusalim, ali njega neko dočekao? Se nešto da, ljudi i deca, oni su bacali haljene odeću i palme na grančicu. Jeste, a što mi koristimo, pošto mi nemamo palme? Evo slavno. Evo, Ana će da nam ispriča. Pošto nemamo palme, mi koristimo vrbu, zato što ona prva cveta i dobija pupoljke i plodove. Jeste, i kako praznik Lazara, to je vrbica, ali tako, da. Dobro je. A samo sam htjela da pitam kako je Hristos ušao u Jerusalim? Pa on je ušao na magarcu. Na magarcu, da. Tako na magaretu, nije ušao na konju. Evo, Borko je nešto htjela da kaže. Reci, Borko. I roditelji nisu davali deci da priđu Hristu. Tako je. I šta je Hristos rekao njima? Da puste decu da priđu. I šta je njihovo? Carstvo nebesko, tako. A čemu nas to uči? Mi odrasli, jel tako, kada porastemo, ući ćemo u carstvo nebesko ako imamo dušu kao što su deca. Jel bi vi potrčali da ste sad u Jerusalimu i da ste izašli pred Hristom? Da li bi vi potrčali Gospodu Isusu Hristu? Da. Kako da ne, potičali bi šta da ste doslovi. I sada dolazi strasna sednica gde je sve mora da bude mirno, tiho, ali tako, i mi se pripremamo za najstrožu post. Svaki dan je posebno važan i svaki dan ima nešto što se događa, ali tako, i posvećen je poslednjim danima Hristovog života na zemlji. Da li neko može da nam kaže veliki ponedeljak i utorak šta je Hristos radio? Hristos je bio u gradu koji se zove Jefrem, poučavao je svoje vredne učenike u veri i pripremao ih je za teške dane koji dolaze. Tako je. Dolazi Velika sreda. Evo, Helena će da nam kaže šta se dogodilo na Veliku sredu. Farisi i prvosveštenici su odlučili da na prevaru uhvate Hrista i ubiju ga. Hteli su da nađu prijatelja iz njegove najbliže okoline. Našli su Judu koji je jedan od apostola i odlučio je da za 30 srebrnjaka i za Hrista. Tako je. A sad da pitam, pošto smo rekli reč apostola, zna neko šta znači? Ili ko su bili apostoli? Hristovi učenici. Tako je, to su oni koji su bili... Tako je, ili apostole poslan, onaj koji je poslan, tako, dobro. I dolazi posle izdaje, jel tako, Jude, veliki četvrtak i šta se dogodilo na taj dan? Evo, Jana će da vam kaže. Na taj dan za trpezom je Hristo zablagodario Bogu i prelomio hleb 12 apostola. Razdijelio, jel tako, taj hleb i šta je rekao? Rekao im je da je to telo njegovo i podelio im je vino. A šta je rekao za vino? Rekao je da je to krv njegova, krv Novog Zaveta. Jeste. I to je u stvari šta se tada dogodilo? To je tajna večera, ali tako, koja u stvari predstavlja šta? Prvo pričaš, jel tako, koja se dogodila. Dobro. I nakon toga šta se događa? Apostoli tada nisu razumeli mnoge njegove poruke i on im je govorio ako zrno pšenice ne padne na zemlju i ne ume, neće doneti novi plod. Jeste. A šta je on rekao? Da će ga jedan od učenika izdati
I ko će to biti? Oni su svi pitali hoće li biti ja, ali nije on rekao ime, ali tako. Da. Nego je samo, oni su pitali, ali tako Petar je pitao hoće li biti ja, i drugi su pitali hoće li biti ja. I onda je on rekao, onaj ko zamoče sa mnom u zdelu, tako, taj će me izdati, ali tako. I onda je Juda pitao hoće li biti ja, Hristos reče, šta ti kazao. Dobro, i nakon toga? Nakon toga oni su otišli na Maslinsku goru, gde je Juda došao sa vojnicima i poljubio Isusa. E, dobro, on je, jel tako, bio u vrtu, molio se Gospodu. I šta je on rekao kada je Juda njemu prišao i poljubio ga? Šta je pitao? Zove me poljubcem i izdaš. A šta je poljubac? Šta je kada mi se isto pozdravljamo, poljubimo jedni druge, mame vas uvek poljubi, jel tako, pre spavanja, pa kad ujutru ostanete. Šta možemo da kažemo? Šta je poljubac? Ja kada volimo nekoga, ali tako, simbol ljubavi, prijateljstva, poštovanja, ali tako. I zato ga je pitao, zar me ti me izdaješ, ali tako. Šta je bilo nakon toga? Ljuda ništa nije odgovario. Vojnici su uhapsili Isusa Hrista i odveli su ga kod prva sveštenika. I tada počinje, ali tako, stradalna noć i stradalni dan, ali tako, samoga Hrista. A Petar, koji je najviše volio Hrista, čak ga se tri puta odrekao. Kada je treći put rekao da ne poznaje Isusa Hrista, Petar je zakukurikao. Tada se Petar setio šta mu je Hrist rekao, da kada ga se treći put odrekne, da će Petar da zapeva. Petar se sažalio i shvatio da je to bilo. Dobro. A šta je bilo sa Judom? Juda je uvideo kakvu je grešku napravio i otišao je do manastira i bacio prljavi novac i na svoje mnoge grehove da je i grijeh samoubistva. Tako je, jeste. Umjesto da se pokaje, zamoli za oproštaj, on je uradio nešto što je nedopustivo i neoprostivo. Prvosveštenici su uzeli prljavi novac, ali nisu mogli da ga stave u blagajnu hrama zato što je zarađen za krv nečiju. Njime su kupili njivu koju su nazvali krvava njiva i na njoj su sahranjivali strance. Jeste, odlično. Sljedeće jutro nije nagoveštavalo na ništa dobro. Stigao je dan Hristovih konačnih muka. Jeste i veliki petak, ali tako dan Hristovog stradanja, dan najtužniji, najcrnji, kada se posti najstrože. Šta se događalo sa Hristom tog dana? Evo, Anđela će da nam ispriča. U noći između velikog četvrtka i velikog petka Hrista su bičevali, pa ga predali imperatoru Pilatu. On je pitao narod kome da poštedi život. Koga je narod odabrao? Nije odabrao Hrista, nego Varabu. I šta su govorili za Hrista? Rasni ga, ali tako? Da. Nema veze. I Hristos, gde su otišli, on je reci. Evo, Ana će da ispriča šta je bilo dalje. Posle su ga odveli vladaru tadašnjem i on, pošto njegova žena je bila verujuća i on nije mogao protiv... I sanjala je neki san, ali tako je? Da, sanjala neki san i on je rekao nek narod odluči šta će biti s njim i rekao da izaberu između Hrista i Barabe. I ono su izabrali Barabu. I njega su posle mučili i posle... Dali su mu da kroz ceo Jerusalim nosi krst. Da. I posle su ga razapeli na brdu i tu su bile sve njegove žene mironosice. Ali samo da ti pitam, na krstu je bilo... Još dvojica. Da, pored, ali tako još dva krsta su bila. Jedan mi je pitao, ako si ti stvarno Bog, zašto se ne spasiš? A ovaj drugi je rekao, pusti, mi smo sagrešili, mi treba da budemo ovde, a ne on. I on je rekao, ne brini se, ti ćeš danas biti sa mnom u carstvu. U carstvu nebeskom, da.
Dobro, i sada kada je bio na krstu, nije bilo njegovih učenika, bilo je samo ko? Bile su Marta i Marija, njegova majka i sve druge žene, njegove verne mironosice. Jeste, i to je bilo nešto, izvoli Marija, reci. I njegov najmlađi učenik. Jeste, koji se zvao kako? Jovan, ali tako? Jovan. I on je isto bio tu. I mi znamo jednu pesmu koja je vrlo tužna. I kada se mi sećamo tako na stradanje, hoćemo da otpevamo. Možemo. Da se setimo Šta se događa dalje? Da li je stražar koji je bio pored Hrista, šta je on uradio? Je li tako? Je uzeo je koplje i probao je Hrista, ali tako? Tako je. A dobro, u svemu tome što se događalo, Hristas je ipak nešto rekao što je bilo zapanjujuće. Šta? Katarina? Rekao je... Bože, nemoj ih kriviti, nisu svesni šta ni rade. Šta čini, ali tako, odlično, dobro. I Hristos je izdahnuo, čitava tvorevina je bila, ali tako, je pokazala na koji način reaguje, ali tako, za ono što su ljudi počinili, ali tako što su svome tvorcu uradili. I šta je počelo? Kakvo je vreme, ali tako, počeli su munje, gromovi, kamenje, ali tako, počelo se pretvore u prah, zemlja da puca, oluja. I šta se u hramu dogodilo? Zavesa je pukla, ali tako, na pola, ali tako. I to je bio znak da su zaista uradili nešto što nisu nikako smeli i postali su, ali tako, ljudi svesni toga. Ali dobro. Hrista su sahranili, jel tako, u pećinu i navalili su, ajde reci šta, kamen na nju, jel tako, zašto? Navalili su kamen na njega da ne bi možda pobegao. Pa da ne bi pobegao, odnosno ne bi bila prevara, jel tako, nekada ne kažu. Da, da ne bi ukrao pa da kažu da je bilo... I stavili su dva stražara ispred, ali on je treći dan posle svega toga vaskrsao i kad su došle žene... Da, to ćemo posle da pričamo, nego... Znači, oni su navalili kamen, ali tako da slučajno ne bi neko došao i da ukrade, ali tako, telo da se ne bi dogodila neka prevara. I dolazi Velika subota. Šta se dogodilo na Veliku subotu? Evo, Andrija će da nam ispriča. Na Veliku subotu, ovaj, kako zove? To pričaj, hej. Da. Hristos je sve dobre i poštene ljude koji su bili u adu, preveo ih je u rajska naselja. A najpre je razbojnika koji je bio razapet s njegove desne strane. On se je pokajao za svoje nedela što je učinio i govorio drugom razbojniku koji je hulio. I rekao Isusu, seti me se, Gospode, kad dođeš u carstvo svoje. Tako je. I sad, šta se dogodilo? Ko se prvi spasao zapravo u adu? Bilo je pisano, prvi će biti poslednji, poslednji će biti prvi. Ko se prvi spasao? Pa razbojnik, ali tako, koji je bio na krstu. A poslednji? Prvi ljudi, Adam i Eva. Tako je, oni su se poslednje spasli. Dobro. I dolazi najlepši, najveći, najsvečaniji dan kada je Hristos šta? Vaskrsao, ali tako? Ja sam malo prekinuo. Može, naravno. Da bi proslavili taj praznik. Evo, Petra i ja ćemo izabrati po jedno jaje. A posto ćemo zajedno sa svima vam. Ali nas dvoje prvo za početak. Vidim, ko ja ću dati? E, ti ćeš tu da riješat po sobre. Znaš. Ajde, Hristos Vaskrsao. Znao sam. Evo, vidite, vidio sam da nije
kako smo razbila jaje. Da, ljubim. Hristos vaskrse. Vaistinu vaskrse. Dobro, e sada, šta se događa? Bio je običaj kakav? Evo, Ana će da nam kaže. Bio je običaj da se telo premaže uljima. I jel tako? I kad su došle te žene da premažu Isusovo telo, one su zatekle samo tu tkaninu. I jel tako? Da, a Hrista nije bilo nikada. I one su krenule? I one su krenule i rekla su da je on stvarno... A koga su sreli? Kako se zovu te žene koje su došle? Mironosice. Mironosice. A dobro, koga su one srele? One su srele apostol. Ne, pre toga koga su srele? Anđele, jel tako? Tako je. I šta je njim anđel rekao? Rekao, što tražite živoga među mrtvima, ali tako. A mi imamo, ali tako, jednu ikonu belog anđela. Da. A hoće neko nešto nam ispriča? Evo, Aleksandar. Beli anđel je freska iz manastira Mileševe. Predstavlja anđela gospodnje koji mironosicama rukom pokazuje mesto Hristovog vaskrsenja, odnosno njegov prazan grob. Odlično. I sad mi pevamo šta je anđel, angel vopijaše, jel tako? Ajde da otpevamo. Angel vopijaše, htjela sam još nešto da vas pitam. Ima jedno čudo koje se događa u Jerusalimu, ali tako na Veliku subotu. Evo, hoćeš ti, Ana, da mi ispričaš ili Andrija? Šta se događa tada? Tada kad arhijepiskop ili patrijarh ulazi kao u jednu malu prostoriju, crkvu, da, on se moli Bogu i odjednom se zapale sveće. Šta on ima u rukama? Ima 33 sveće. 33 sveće u svakoj ruci. On se moli Bogu i odjednom same se sveće upale i svom narodu se upale koji je u crkvi. I jedne godine, zato što smo izgledali da je to neka prevara, su Jevreji pokušali s njihovim arhijepiskom i to nije uspjelo. I cele noći su se molili, ali sveće se nisu upalile. Što znači pravoslavna vera? Da, samo pravoslavna, da. I jednom nisu dali patrijarhu da uđe u taj hram i on se molio ispred hrama sa svećama i pukla je, jedan stup je pukao i tu je prošao taj plamen i zapalio je sveće i to se dan danas nije renoviralo, nego je ostao kao dokaz da... Jeste, da se sećamo, ali tako i da pamtimo. Dobro. E sad, pošto imamo vaskršnje jaja, postoji različite priče, ali tako, zašto mi farbamo jaje baš u crveno. Da li neko može prvo da mi kaže zašto crvena boja? Ja se izvinjam. Petra. Ajde, Petra, zašto crvena boja? Zato što je se prije crvena boja farbala i plave i crvene boje. Crvena je označavala Hristovu božansku prirodu, a plava
Ljudsku. To upati sve znači. Dobro, odlično. A što inače sada crvena koristimo, Andrija? Crvena je boja zato što je to kao Hristova krv. Jeste i radost, ali tako je istovremeno. Dobro. A mi znamo neke priče o tome zašto je nastao običaj farbanja jaja. Evo će je prvo Đorđe da nam ispriča nešto. Običaj farbanja jaja. Jel znaš nešto možda? Dobro, evo, ajde, evo, Borko. Zato što valjda kad su razapeli Hrista, ispod je bilo gnezdo i kad su ga razapeli, njegova krv se slivala i obojila jaje u crvenu boju. Odlično. A po drugoj priči, evo, Aleksandar će da nam ispriča. Samo da dodam nešto kod Borka. Može. Bilo je gnezdo grlice. Odlično, jeste. Evo, Katarina će sada nam ispriča zašto? Još jedan razlog zašto se jaja farbaju crveno je treći dan kada je Hristos vaskresao, odvalio se veliki kamen sa njegovog groba i napravio veliki bljesak. Vojnici koji su čuvali njegov grob su odmah otišli kod zapovednika, više se plašući šta će im zapovednik reći nego šta su vidjeli sobstvenim očima. Kada su ušli, oni su objasnili zapovedniku i on je rekao da je to nemoguće. On je u to vrijeme doručkovao kuvana jaja i rekao je da je to nemoguće, kao što je nemoguće da ova jaja na njegovom stolu postanu crvena. I rekao je da im to neće proći bez smrtne kazne. Ali u tom trenutku jedan od vojnika je video crvena jaja na stolu i pokazao to zapovedniku. Zapovednik im je oprostio i dao im po jaje da imaju za uspomenu taj čudesan trenutak. Jeste, odlično. A ima isto jedna priča, Marija Magdalena je li tako odnela nekome jaja? Jel hoće neko da ispriča? Evo dajte Đorđe. Odlično. Ajde reci nam slobodno. Odnela mu je na poklon, a jaje nisu bila obojena, ali tako? Da. I šta je onda na njemu rekla? Hristos vaskrese. I kakva su jaje postala? Crvena. Crvena, dobro. Odlično. Ja sve od vas danas nam naši jaje. Jeste. Dobro, to je sve onako vezano za radosno proslavljanje, reci. Dobro. Za proslavljanje, jel tako, Vaskrsa. I ove godine, jel tako, na Veliku subotu se zapravo bio jedan veliki praznik blagovesti, jel tako? Bi mogao neko da nam ispriča o prazniku? Hoćeš ti? Evo, Helena će da nam ispriča kakav je to praznik. Taj praznik je, se pamti po kad je Marija bila u pećini i molila se Bogu. I sutradan kad se molila Bogu ujutru, došao je jedan anđeo koji se zove Arhangel Gavrilo. Da. I on joj je rekao da raduj se, blagodatna Marija, ali tako Gospod je s tobom. Da. I pouka toga je da da se taj praznik zove po tome što je on rekao njoj blagim rečima to. Dobro, i blagu vest, radosna vest, ali tako? Da, i da će da rodi jednog sina koji će se zove Isus. Emanuel, ali tako? I zapravo su blagovesti svaki naš dan u crkvi. Jeste, jeste, uvek. A mi imamo molitvu, ali tako, posvećenu Presvetoj Bogorodici, Bogorodice Djevo, ali tako? Hoćemo da je otpevamo? Ajde. Bogorodice Djevo, raduj sja, blagodatna ja Marije, Gospod s tobom.
nikada u životu neću zaboraviti da sam ovako srećano proslavio Vaskrs kao što je to bilo sa vama. E, i samo smo hteli još nešto, a to je da svi slovenski narodi, jel tako, proslavljaju Vaskrs i sada imamo nazive različite. Mi zovemo, jel tako, Vaskrs. Kako, recimo, zovu Rusi? Evo, Borko će da nam kaže. Kako kažu Rusi za... Rusi za Vaskrs kažu Pasha. A Pasha znači izlazak ili prolaz. Dobro. A na bugarsko kako se kaže? Velik dan. Evo. Velik dan, je li tako? A kakav je običaj u Rusiji na taj dan? Da li se sprema nešto posebno? Spremaju se kao kolači. Oni se zovu kulič. Dobro. Jesi ti nama donela da vidimo? Da. Kako izgleda? Može neko samo da mi... Evo, jedan je poklon za profesora. Evo, da imate jedan lijep vaskršnji kolač. Jeste? A evo, mi smo i doneli ovako da vidite kako izgleda. Jeste. I to se, ali tako, deli na sam dan Vaskrsa u kući prave, ali tako, dobro. I imamo, naravno, dva jako velika praznika koja dolaze posle Hristovog vaskresenja, koji se zovu kako? Spasovdan ili Vaznesenje gospodnje i Pedesetnica. Ali hoće neko Spasovdanu nešto da nam kaže? Ajde, Ana. Ili, Vuk, odlično, Vuče, reći. Za Spasovdan je... Ustani od tebe. Za Spasovdan je 40 dana posle Uskrsa i Isus je bio sa svojim učenicima i rekao im je: krenite u svet i naučite ljude kako da se mole, da je Gospod Bog dobar i da budu pismeni. I onda su se oni vratili i videli su kako se Hristos podigao na nebo i onda su bili tužni zato što je to bio rastanak. I onda su došla dva anđela koja su im rekla: zašto ste tužni? Hristos će uvek biti sa nama kad se pomolimo. Da, a to me podsjetilo kada je Hristos, jel tako, vaskresao i žene su, mironosice su otišle da kažu, jel tako, tu radosnu vest. Apostoli koji su bili prisutni, jel tako, poverovali se, bio je jedan apostol koji nije bio tu i nije bio prisutan i nije poverovao. Da li neko može da mi kaže, evo Dušica, koji to apostol bio? To je bio apostol Toma. On nije bio tu kada je Isus Hrist vaskrsao. Svi su mu govorili da je Isus Hrist vaskrsao, ali on nije poverovao dok mu ne pipne prstom u rebro njegovo i u rane. Posle 8 dana Isus Hrist je došao i apostol Toma je pipnuo u rebro njegovo i u rane i od tada se govori za onoga koji ne veruje neko kad mu kaže rečima, nego tek kada se uveri kaže da je neverni Toma. Jeste. Dobro. I nakon toga, sada govorimo o tako dva velike praznika, dolazi koji praznik? Koji se zove kako? Pedesetnica, ali tako? Hoćeš ti, Nado, nešto da nam kažeš? Pedesetnica je praznik koji se slavi 50 dana posle Isusovog vaskrsenja. Na tog dana se desilo jedno čudo. Apostoli su bili u jednoj kući i dobili su blagodat od Svetoga Duha u vidu ognjenog jezika. I počeli su tada da pričaju neke jezike za koje nisu ni znali. I tako se proširilo tako hrišćanstvo. A šta je taj dan? Kako mi u crkvi govorimo? Šta je? Rođendan crkve. Rođendan crkve. Krstilo se 3000 ljudi, ali tako, posle govora apostola Petra. Dobro, Marijana, jesi ti htjela nešto da nam kažeš, a da sam ja možda izostavila? Reci slobodno. Evo, dajte Marijani mikrofon. I Emilija, ali tako? Jesam da vam kažem o Velikom petku i suboti i o Vaskrsu. Kakvi su običaje, što radimo u crkvi? Ajde, običaje, reci.
u crkvi se nešto jako važno događa. Iznosi se šta? Plaštanica, evanđelje i krst. Tako je. I taj dan se jako strogo posti, je li tako? Čak i deca posti, je li tako? Da. Na veliki petak je jedan dan kada nema svete liturgije. Tako je, jeste. Na veliku subotu ima svete liturgije. Je i sveštenici su odareni u crno. Jeste, to je znak, je li tako, tuge? Da. Dobro, mi ćemo se vratiti ponovo našoj radosti. A za vas... Da. Za vas, za Vaskrs, idemo da se prvo u crkvu da se pomolimo, pa idemo oko crkve. A nije baš na Vaskrs, nije taj dan, je li tako, nego... Dobro, idemo rano i na Vaskrs, bo me uveć isto daje na jutro. Dobro, idemo svi na liturgiju, je li tako, da radosno proslavimo Vaskrs, je li tako? Zvona, vrata se otvaraju i sve je radosno i srećno. Jeste, i sve svetlo. Sveštenici govore Hristos Vaskrse, a mi odgovaramo vaistinu Vaskrse. E, dobro. Pošto se svi kucamo jajima. Da, pošto smo eto u ovoj radosti Vaskršnjoj. Slavice, hvala mnogo za učešće u ovoj svečanoj emisiji, radosnoj emisiji. Mi ćemo za kraj našeg druženja, ovako podići svi ruke, da pozdravimo sve naše drage i mile i prijatelje i roditelje i srodnike i svu crkvu našu. Hristos Vaskrse! Vaistinu Vaskrse! I da završimo sa troparom, da se slažete. Imamo radosni tropar koji ćemo da otpevamo i nakon toga imamo jednu lepu pesmu koju svi vole. Znam da sva deca, tako je, sva deca vole da je pevaju. E, hajde. Hristos Vaskrse iz mrtvih, smrti u smrt popra, isušimo groblje, život darova. E, hajmo još sad da otpevamo jednu za kraj pesmu Vaskršnja, a mi ćemo dotle da uzmemo po jaje, pa da se ogledamo ko jači. Ajde, krenimo. Ajde. Tri. Možete vidjeti. Uživikujte, narodi, čujte, Hristos Vaskrese, radost donese. Ljudi, likujte, narodi, čujte, Hristos Vaskrese, radost donese. Veli stojte, pesmu utrojte, Hristos Vaskrese, radost donese. Anđeli stojte, pesmu utrojte, Hristos Vaskrese, radost donese. Nebo se snizi, zemlju uzvisi, Hristos Vaskrese, radost donese. Nebo se snizi, zemlju uzvisi, Hristos Vaskrese, Hristos Vaskrse! Vaistinu Vaskrseš!